Bansko-Borovec i Pamporovo omiljeni su zimski centri Nišlija zbog nižih cena u odnosu na domaće planine. Interesovanje je najveće za sedmodnevne aranžmane, a cene zavise od kategorije smeštaja. Za četvoročlanu porodicu, recimo za dve odrasle i dvoje dece, cene su u rasponu od 700 eura recimo za 7 dana sa polupansionom do nekih 2000 eura. Pričam o hotelima 3 zvezdice, jače 3 zvezdice, 4 do onih luksuznih 4. Ski pas za odrasle u Banskom košta 280 evra za 6 dana, dok je za decu uzrasta do 13 godina 150 evra. Dnevni ski pas za odrasle staje 50 evra. Što se tiče domaćih destinacija poput Kopaonika, cene aranžmana su više u odnosu na ski centre u Bugarskoj. Sve to opet zavisi od dosta faktora, ali onako neki prosek kada izvučemo, znači u određenom terminu, Kopaonik ima nešto skuplje, nekih 20-30% smeštaj u odnosu na Bugarsku, a što se tiče ski pasa, on je nešto jeftiniji. Znači mislim da je 220 eura, 600-dnevni ski pas recimo za odraslu osobu, za decu je to 50%. Na Staroj planini smeštaj u hotelu sa 4 zvezdice porodicu dnevno košta od 150 do 200 evra. Apartman se može iznajmiti po ceni od 30 do 80 evra dnevno. Šestodnevni ski pas za odrasle na ovoj planini košta 100 evra. Povoljnosti su takve da mi našim klijentima odobravamo plaćanje, znači do kraja aprila uz čekove ili administrativna zabrana može. Dakle, to je neka, da kažem, olakšavajuća okolnost što se tiče tog dela turističkog aranžmana, smeštaj, prevoz, pa čak i ski pakete koje prodajemo, znači dajemo na odloženo plaćanje. Nije toliko kod, da kažem, tih zimskih aranžmana prisutna potražnja za tim odloženim plaćanjem kao kod letnjih aranžmana, recimo, ali postoji ta mogućnost i određeni broj ljudi to koristi. Trenutno među najtraženijim jesu trodnevni ili četvorodnevni aranžmani za Bansko za dan državnosti 15. i 16. februara i koštaju od 150 do 300 evra. Iz agencija podsjećaju da je sada i pravo vreme za kupovinu letnjih apartmanskih aranžmana za Grčku, koji su i do 20% jeftiniji u odnosu na cene leti.